Sad ću ja da se malo podignem, pa onda ćete da vidite. Dragi prijatelji, veliko hvala što ste me u ovolikom broju dočekali. Izvinite što ste se smrzavali ovih desetak minuta koje sam kasnio. Pa ja sam njima rekao da ja stižem u 3, a sad ne znam kad su vama rekli. To oni valjda da zauzmu prostor, jeli, dobro. Nekoliko reči hoću da vam kažem. Ovde u Kuzminu i u Mitrovici ono što jeste najvažnije to je da gledamo kako i na koji način da sačuvamo ljude, kako i na koji način da obezbedimo još posla za ljude i zato verujem da ovde u trasu autoputa Kuzmin-Rača treba da napravimo posebno zbog blizine i Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, da napravimo jednu industrijsku zonu gde bismo mogli da dovedemo jednog ili dva investitora, da zaposle još ljudi, da imate drugu ili treću platu u porodici, da možete lakše da živite i to će nam biti plan u narednom periodu. Dakle, za manje od godinu i po dana završit ćemo kompletan put. E sad, kada mi pogledamo sve to što smo radili, normalno je da čovjek nikada nije zadovoljan i da uvek očekuje više. Ali ako pogledate, ljudi, koliko puta smo mi mislili da se nikada neće dogoditi da napravimo autoput, da napravimo novi most, a sad već možete da vidite kako taj most izgleda ovde preko Save. I sad vidite koliko toga smo uspeli da uradimo. Tako će nam u budućnosti biti mnogo lakše da dovedemo nekog od investitora. Ali ovde moraju da se uradi atarski putevi, dodatno da se popravi i uradi novi asfalt u mnogim ulicama, uređenje parka. Ono što je u Sremskoj Mitrovici važno, to je da tu bolnicu uradimo, da konačno to završimo, kao i u Kuzminu i u samoj Mitrovici fekalnu kanalizaciju, dakle, da ljudi mogu da žive pristojnim životom i da mogu da računaju na to da smo postali deo normalnog sveta. Kada ovo sve govorim, govorim pod uslovom da sačuvamo mir i stabilnost. I ne morate vi meni da govorite ovde i za koga navijate, pošto sve znam, mislim, ne pitam vas ja za Zvezdu i Partizan, znate vi dobro o čemu ja govorim, ali ja, kao i vi, najviše volim i navijam pre svega za Srbiju. I gledam kako i na koji način da svoju zemlju sačuvamo, kako da u teškom vremenu svoju zemlju sačuvamo, kako da obezbedimo sigurnost našoj deci. Kada su na nas padale bombe, kada su neki provodili agresiju protiv nas, tada nisu mnogo pričali o međunarodnom pravu, a svi drugi nisu se onoliko uzbuđivali koliko se mi danas sekiramo. Ali ne treba da budemo zlopamtila, treba da samo razmišljamo o tome kako da u budućnosti čuvamo sebe, svoju zemlju i svoju decu. I ja znam da ponekad u našim kafanama, u našim prodavnicama, kad krenu rasprave, to liči na onaj film iz domaći film, Tri karte za Hollywood. Jedni su za Ruse, drugi su protiv Rusa, treći su protiv jednih i drugih. Ja mislim da je vreme da mi budemo ujedinjeni i da zajednički budemo za našu zemlju, za našu Srbiju, da samo o sebi razmišljamo, da gledamo kako ćemo, šta i na koji način da uradimo za sebe i za svoju decu i ništa više od toga. I zato smo se starali da u ovakvim teškim prilikama, teškim trenucima obezbedimo dovoljno gasa, dovoljno nafte, iako je to sve teže i da bude, naravno, hvala Bogu i zahvaljujući vama, dovoljno hrane. Meni je juče palo na pamet, bio sam na nekoj televiziji, pošto znam da sutra imam Kuzmin na dnevnom redu i razmišljam ja o sebi, kažem, pa bit će dovoljno hrane, imamo pšenice, imamo kukuruza, imamo s juga Srbije, paradajza, krastavca, koliko hoćete, voća, povrća, svega. I ja se mislim u sebi, čekaj, zamisli da odeš u Kuzmin i da nekom kažeš da neće da ima kulena dovoljno ili hrane ili ne znam čega. Nema baš mnogo smisla, ali imat ćemo dovoljno svega, uprkos bezbroj problema koji u svetu postoje. Izbori pred nama
možda po prvi put, zato sam toliko ozbiljan, ne mogu previše ni da se šalim, niti da se osmehujem, niti da napadam političke protivnike, nisu dečija igra i država nije igračka. Ja mislim da to sad znaju i brojni mladi ljudi koje ovde vidim, koji bi ranije dolazili na takve skupove da čuju neki povik, neku psovku, neku uvredu na račun nekog drugog, prosto zato što tog drugog ne vole. A danas je situacija toliko ozbiljna da nemamo ni vremena ni potrebe da o bilo kome govorimo Bog zna šta loše, već je važno da razmišljamo kako i šta ćemo u budućnosti. Država kada se gradi, ona ne može preko noći, kao kad kuću gradite, ne možete da postavljate crep ako niste napravili podrum, temelje, prvu ploču, najmanju ruku, pa drugu ploču, pa onda gore postavljali grede, venčanice i stavljali crep. Tako i sa državom. Ne možete preko noći ništa da menjate, potrebno je vreme. A onda kada to vreme dođe, onda vidite koliko toga stignete i uspijete da uradite. I kada pogledate nedaleko od vas i ovde u Mačvi, nedaleko od vas ovde u Sremu, dakle, uskoro će biti i put Ruma-Šabac, autoput, Šabac-Loznica, brza saobraćajnica. Premrežit ćemo čitav ovaj zapadni i severozapadni deo Srbije autoputevima. To će značiti više fabrika spolja, više investitora, ali istovremeno to pokazuje kako razmišljamo o budućnosti i šta je to što tek očekujemo. To će značiti i veće subvencije za poljoprivredu, to će značiti i konačno uređenje atarskih puteva i lakši život za svakog domaćina. Kad prođete kroz austrijsko i švajcarsko selo, Kuzmin, ne mogu da kažem ni da je selo, Varošica, možda i više od toga, dakle, ali kad prođete kroz takve veličine mesta, ono što ih razlikuje u odnosu na nas, to jeste nešto veće bogatstvo, ali to jeste da imaju kanalizaciju, da imaju uređen vodovod, uređenu infrastrukturu. Za to nam je potrebno još nekoliko godina da sve stvari u potpunosti poređamo u državi i da onda možemo da se poredimo sa najbogatijim selima, najbogatijim varošicama ili varošima na zapadu Evrope. I sve ono što smo zaostajali, zbog toga sam veoma ponosan, sve ono što smo zaostajali decenijama, slobodno možete, ako mogu da vas zamolim, da spustite transparente, da bih i ja video te ljude pozadi i oni mene, bar ovo kratko vreme, izvinite što vas mučim. Hvala vam, ljudi. I hvala vam na ovom neverovatnom, veličanstvenom dočeku ovde u Kuzminu. Dakle, ono što mislim da je strašno važno, to je da ljudi razumeju, to je da ljudi razumeju da smo mi decenijama zaostajali za zapadom, da su svake godine imali brži rast od nas. U posljednje dve godine mi imamo brži rast od svih u Evropi. To je ono što nam je potrebno. To je ono što nam je važno da možemo da nastavimo. I sad će biti bezbroj problema sa ovom teškom krizom u Ukrajini zbog svih stvari, zbog uvoza svega, zbog gasa, nafte, uglja, apsolutno svega. Ali i u tim uslovima mi moramo da budemo u tri najbolje zemlje u Evropi. Dakle, kao što smo nekad, kao što se mnogo ove dece ovde radovalo uspesima u odbojci, košarci, fudbalu, vidim da i ovde je glavno kako će Graničar da igra, kako će Kuzmin da odigra utakmicu, dakle, gubi. Gubi kad je, da vam kažem, gubi kad se Bane nije postarao da pobeđuje. Nije uložio dovoljno. Nije uložio dovoljno. Da. Ovi druge bolje nameštaju utakmice, ali to? Pa da znao sam ja. Uvijek je neko drugi kriv. To je... Ali da se vratim na ovaj ozbiljan deo. Dakle, moramo da pokušamo, osim u sportu, čime smo se jedino nekada hvalili, da budemo najuspešniji u onome u čemu smo uvijek zaostajali, a to je ekonomija. I u tome smo uspevali prethodnih godina. I zato je važno da nastavimo da radimo vredno, da nastavimo da budemo marljivi, da ne čekamo da nam nešto pada sa neba, a stvari kako uređujemo u sopstvenoj državi, tako će nam biti bolje i tako će ići na bolje. Ukoliko mi ne radimo više, nemojte da očekujemo da nam bude bolje. Ali ako postavimo državu i sistem kako treba i radimo, onda nema nikakve sumnje da će nam biti neuporedivo bolje.
I mene i vas, sve vas koji ste podržavali težak i naporan rad i sve ono što smo činili već mesecima i godinama, uglavnom vređaju. I vređaju nas valjda zato što pripadamo običnom narodu, a ne takozvanoj eliti koja nikada ništa za našu zemlju, možda za svoje džepove, ali za našu zemlju nikada ništa nisu uradili. Pa im smeta kako izgledamo, pa im smeta, kako se to ovde kaže, kako se nosimo, ali tako? Dakle, pa im smeta Bog zna šta sve. A jedino što smo tražili, jedino što smo želeli uvek, to je da naša Srbija ide napred. I mi nema potrebe da njima odgovaramo na bilo kakve uvrede. Ono što je važno, to je da vi znate. Sve ovo vreme zaista smo se trudili i borili. I kandidovao sam se za predsednika Republike po drugi put, poslednji put. Po Ustavu kandidovao sam se zato što mislim da je važno da sačuvamo stabilnost, da sačuvamo mir i da guramo zemlju narednih 5 godina napred. I nije nam potrebno da o njima govorimo sve najgore. Ali hoću da znate jednu stvar. Nigde u inostranstvu, u zemlji, nemam nikakav račun, ni jedan račun sa bilo kakvim parama, niti sam šta krao, niti sam šta uzimao. Živeo sam za Srbiju ovih 5 godina, borio se zajedno sa vama, donosio odluke koje su vam se nekada sviđale, nekada nisu. Ali neko mora da donosi teške odluke. Nije voditi državu laka i mala stvar. Morate da donosite onakve odluke koje su u najboljem interesu države, a koje ne moraju da budu uvek u interesu svih. I zato je moj poziv vama da, razumevajući činjenicu da posebno u ovakvoj situaciji nemamo pravo na neodgovornost i neozbiljnost, a izbori nisu igra, izbori, država nije igračka, da izađete na te izbore 3. aprila, da zajedno sa svojim porodicama to uradite, da vam to ne bude teško i da vi razmišljate onako kako je to Kennedy nekada govorio, šta je to što ja mogu da uradim za svoju državu, a ne samo šta država može da uradi za mene. A država će da se potrudi i to stvari koje još nisu uređene i ovde u Kuzminu i u Mitrovici uradit ćemo, ali prebrojite samo fabrike koje smo doveli u Mitrovicu. Pogledajte danas novi pogon Niče u Šidu. U Sremu smo, samo u Rumi, lično sam učestvovao u otvaranju 5 ili 6 fabrika. Dakle, 5 ili 6 fabrika, to nije samo za tih 1000 i nešto zaposlenih. To nije samo za njihove porodice. To je i za novac koji prima lokalna samouprava, koji može da asfaltira puteve, koji može da poboljšava socijalnu podršku i pomoć za one koji su siromašniji. To sve nas čini neuporedivo snažnijim i neuporedivo bogatijim. Neki iz bivšeg režima misle da treba da idemo u NATO. A ja mislim da smo do sada mudrom politikom koja je teška, koja je hod po žici svakoga dana, koja zahteva mnogo rada, mnogo truda, mnogo energije, mnogo pažnje. Uspevali smo da sačuvamo svoju slobodu i uspevao sam da im kažem bez velike vike, ne, nije problem i hrišćanski oprostiti, ali nikada nećemo da zaboravimo 99. godinu, malo Milicu Rakić, malo Sanju iz Varvarina i nećemo u NATO, hoćemo da sami čuvamo svoju zemlju, njeno nebo, njene puteve, njene kuće, njene ljude. I danas imamo, čak vidite, oni koji su protiv nas, otvoreno priznaju da nam je danas vojska 10-struko jača. A ja i dalje nisam zadovoljan. I sad se sekiram što nešto što smo naručili i platili ne može da dođe u našu zemlju zbog svega ovoga što se sad zbiva. Ali vam to govorim kao neko ko zna sve naše slabosti, ko dobro razume naše slabosti, ko dobro zna šta je to što još moramo da gradimo i radimo. A da ne govorim sa druge strane, jeste li nekada verovali ljudi da ćemo u nekom trenutku da gradimo 10 autoputeva? 10 autoputeva mi u ovom trenutku gradimo. Mogu i da vam ih nabrojim. Od Niša preko Toplice ka Prištini i Gračanici. Drugi vam je Moravski koridor od Čačka preko Kraljeva, Vrnjačke banje, Trstenika, Kruševca do Pojata. Treći vam je ovaj ovde Kuzmin, Sremska Rača. 4. Surčin, Novi Beograd. 5.
Fruškogorski koridor, Novi Sad, Ruma, zatim Ruma, Šabac, Šabac, Loznica, zatim Istočni koridor, odnosno Požarevački ili Dunavski koridor, to je Požarevac, autoput, Požarevac, Veliko Gradište, Golubac. Ono što krećemo uskoro da gradimo, to je Beograd, Zrenjanin, Zrenjanin, Novi Sad. Krećemo i sa Severnim koridorom, to je Sombor, odnosno Bački Breg, Sombor, pa prema Kikindi. Pričamo onome što vas posebno ovde interesuje. Zatim koridor Karađorđe, vožd Karađorđe iz Lazarevca i Mladenovca ka Aranđelovcu preko Despotovca do Bora. Gde god okrenete i naravno ovo što gradimo prema Požegi, od Čačka ka Požegi, otvorili smo do Pakovraća i dalje prema preko Ivanjice do Sjenice, Pazara i Crnogorske granice. Možda sam jedan i zaboravio, nije ni važno, ali samo kad vidite ne možete prosto ni da nabrojite. A ovo nismo gradili 50, 60 i 70 godina. Ja ne znam koliko dece i hvala vam što vam nije bilo teško da dovedete dece i omladine ovde. Možda se jednog dana sete da su slušali nekoga ko nije vređao svoje protivnike, a možda jedan detalj nauče. Ja se sećam, u vojsku sam otišao vozom. 88. godine, 18 godina tek napuni i otišao u vojsku. U Sarajevo vozom sam išao. I sad, moja deca ne znaju šta su vozovi. Oni se nisu vozili vozom. Uništili su nam pruge, uništili su nam vozove, sve. Sada ćemo imati voz Beograd-Novi Sad, brzu prugu, ali ono što želim da vas obavestim, to je da ćemo uskoro izgraditi do 160 km brzine Beograd-Stara Pazova-Šid. Dakle, to će biti pruga koja će mnogima da koristi. Kaže, Nedimović prolazi ovde. Ne, ja mislio kroz Zaječar prolazi. Dobar je, on uvek ima pozitivnu energiju i nasmejan za razliku od mene. Jedan može da bude mrgud i namršten kao ja, to je ovi ostali moraju da budu normalni i fini ljudi. Dakle, moja molba za vas je da ne verujete uvek onima koji vam kažu da će probleme da reše za mesec, dva ili šest. Vi već odlično poznajete politiku, poznate odgovor, ali kogod vam to kaže, i to mogu popet ovim mlađim ljudima da kažem, kada smo preuzeli vlast, sve sam želeo i mislio da je moguće odmah, a onda sam shvatio da su potrebne godine da se određene stvari reše. Da postavite stabilne javne finansije, da uredite finansijski sistem. Jeste li primetili, ljudi, da mi već 10 godina imamo stabilan dinar? Jesmo li to ikada u Srbiji mogli da zamislimo, da budemo fair? Pa 2008. je bilo potrebno samo 75 dinara za 1 evro. A već 2012. je bilo potrebno 118 dinara za 1 evro. Za samo 4 godine pogledajte koliko je dinar padao kada su neki drugi bili na vlasti. 10 godina imate gotovo isti kurs, 117, 118 dinara za 1 evro. Time imate stabilnost, znate šta možete da kupite, šta možete da računate. Pogledajte kakve su lomi u velikim zemljama, velike sile, kako im ekonomije idu gore-dole, kako im valute padaju, skaču, a mi držimo stvari stabilno. To je upravo zahvaljujući vama, ne zahvaljujući meni. Ja nisam izmišljao toplu vodu, nisam se pravio previše pametan. Uzeli smo savete i Svetske banke, i MMF-a, svih najpoznatijih ekonomista sveta, uradili teške reforme i znali smo da će rezultati dođu. A kažem, zahvaljujući vama, zato što ste vi bili trpeljivi i kad su bila teška vremena, 14., 15. i 16., vi ste znali da kada lečimo rak, ne možemo da ga izlečimo andolom i aspirinom. I kada vam dete ima visoku temperaturu, pa može jedan dan stavim u hladan oblog i malo rakije, pa sad ako ne prođe i neka ozbiljnija bolest, daj da ga ipak ja odvedem u ambulantu i u dom zdravlja da vidim mogu li dečaku ili devojčici da malo brže pomognem. Zahvaljujući vama koji ste razumeli težinu reformi sa kojima se suočavamo, mi smo uspeli da sve to savladamo. I hoću da se zahvalim svima vama na podršci. Hoću da se zahvalim penzionerima koji su razumeli sve probleme države, koji su uvek bili u svoju državu.
Hoću se zahvalim poljoprivrednicima koji i kad zarade, ne zarade ni blizu onoga koliko stvarno zaslužuju i koji uvek neuporedivo manje kukaju od svih nas ostalih. Da vam kažem veliko hvala što ste uvek u svoju zemlju. Jer imamo jedan spot koji se meni dopao u kojem neki klinac, neki dečak kaže nema ništa lepše nego biti sa svojom majkom. A naša majka je zemlja ova. Mi nemamo drugu zemlju. Imamo jednu jedinu zemlju. Nju moramo da čuvamo, njoj moramo da vodimo računa, moramo da budemo odgovorni. Teška vremena su u svetu. Najteža od Drugog svetskog rata. Moramo svoju zemlju da čuvamo. Nemamo vremena i nema potrebe da bilo šta eksperimentišemo. Zato vas molim da 3. aprila izađete na izbore, da glasate po svojoj savesti, a ja jedino što mogu da vam kažem to je da ćemo se boriti za vas, da će još mnogo puta da dolazim u Kuzmin, a vi razmislite koliko puta su vam predsednici dolazili i koliko su vam autoputeva gradili i otvarali ovde u okolini Kuzmina. I molim vas da vašim porodicama samo kažete da nije snaga nečijih argumenata u visini tona kojom neko te argumente iznosi ili u broju psovki i ružnih reči koje protiv nekoga izgovarate. Čini mi se da je pre svega snaga u nečijim delima, u onome što neko radi, u onome kako se neko za svoju zemlju bori. Vi ste u tome zaista najbolji i beskrajno vam hvala. Ja sam bio u Kuzminu više puta, ali nikada nisam ni... Bio sam i u Martincima 2 puta. E, sad ti mene, gde sam bio? Nisam ludo, ne znam razliku između Martinaca i Kuzmina. Oni... Ja mislim da ne postoji niko ko je Srbiju tako obišao kao ja i ko gotovo svako selo u našoj Srbiji poznaje. Hoću da vam se zahvalim za svu podršku, da vam kažem da mi ovo beskrajno znači. Nikada nismo, ja mislim, ni petinu ljudi mogli u Kuzminu od ovoga danas da okupimo. Kakvi? Mnogo vam hvala, dragi domaćini, hvala vam, divne dame, hvala vam, draga deco, hvala vam svima i borit ćemo se zajedno. Čuvajte Kuzmin, čuvajte našu decu i zajedno ćemo da čuvamo našu Srbiju. Hvala vam najlepše, sve najbolje želim vama i vašim porodicama. Da živi Kuzmin, da živi Mitrovica, živela Srbija. Hvala vam najlepše. Hvala vam. Hvala.